Ne, ja moram da stojim ovdje kao zbog kamere. Ali nekako viri, nekako ne ide to uz moju prirodu, tva će da stanem ovdje na centar. Zdravo kamera. Dobar dan ljudi, dobrodošli. Ovo je, jedan, mislim, posljednji u nizu u ovom Edu Road trip koji smo napravili u Symphony.is, verovatno za vas šta god to bilo. Za nas to znači da smo posljednji grad u kome imamo meetup. Drži ga naš frontend inženjer, senior frontend inženjer, da naglasim, Nenad Mitrovic. On će vam malo više reći o svojoj profesionalnoj karijeri. Ja negde hoću da vas sve pozdravim ispred Symphony.is. Vidim dosta poznatih lica, dosta nepoznatih lica, ali upoznaćemo se. Tako. Žarko i tri osobe. negde Nenad će malo više ući u celu temu i objasniti vam kako smo zamislili ceo ovaj koncept, ali negde imajte na umu da ovo nismo zamislili kao samo jedno suvoparno predavanje u kome će Nenad nešto da vam ispriča, vi klimate glavom, postavite na kraju par pitanja, već naprosto ideja je da sve, ova tema podstakne sve vas na diskusiju, jer svi ste vi ovdje došli nešto da naučite, ali vaše iskustvo da podijelite. Tako da zamolila bih vas kad nastane neko pitanje, da onaj moment kad svi ćute jer ne znate ko bi prvi podigao ruku, zanemarite jer nije ideja u tome da li ćete se izblamirati ili ne. Već smo svi došli da prodiskutujemo na ovu temu, a tema je vrlo široka i mislim da može da se gleda iz više uglova, čak i ako ne radite frontend. Ali pošto ja nisam jedno tehničko lice koje bi vam previše pričalo o tome, ja ću samo da vas pozdravim spred Symphony.is još jednom. Drago mi je da vas vidim ovdje i predaću Nenadu palicu da preuzme pokazivač. Palicu. Ali ja ću da ga uključim da se ne bi isprostrirao jer ne radi. Tako da, evo ga. Izvoli Nenade, srećno. Hvala. Već mi je pokvarila prezentaciju. Da, čao svima. Kao što reče koleginica, ja sam Nenad Mitrović. Neki me znaju, neki ne. Hvala vam svima što ste tu. Hvala svima onima koji će gledati ovo. Da, kao što reče Slavica, ovdje sam na poziciji frontenda. U slobodno vreme sam full stack. U industriji ovoj našoj divno sam nekih 10 godina. Od toga posljednjih nekih 4-5 godina mogu da kažem da imamo da sam imao privilegiju da vodim timove sa sjajnim ljudima. I jedna od tema koja mi je stalno bila u fokusu i koja mi je dan danas u fokusu jeste developer experience ili ti zadovoljstvo programera na projektima na kojima radimo. Zašto? Iz prostog razloga što na prvom mjestu zadovoljan programer piše kvalitetan kod. Kvalitetan kod je jednako dobra aplikacija. Dobra aplikacija je jednako srećan korisnik ili bi bar trebalo tako da bude. A druga stvar, zadovoljan programer dolazi srećan na posao, nezadovoljan programer odlazi iz projekta ili eventualno iz kompanije. Šta je veza sa, zašto ovo zove missing process? Zato što ono što je meni bio jako važan uvid jeste da izbor tehnologija na projektima ima direktan uticaj na zadovoljstvo programera, što i nije neko iznenađenje s obzirom da je to nešto što radimo iz dana u dan. Ali ono što jeste bio iznenađenje jeste način na koji mi biramo tehnologije, odnosno sam proces koji biramo, odnosno nepostojeći proces. Da budemo realni, proces postoji, ali je više nalik nekoj shopping groznici gdje kao ono za Black Friday gdje smo mi frontendaši u fazonu kao setupovanje novog projekta, kao dođi vamo da vidimo šta ima od dobrih dealova, kao šta trendinguje, Next.js može. Redux toolkit super, daj dva komada, ono kao GraphQL može. Da ne pričamo onome kao super dealovi, boilerplate-ovi, gotova rešenja, super, može, pakuj. Ono što bi stvarno šalo na stranu, mislim, prvi ja, to je sve super i hype je, ja sam prvi bio koji je, što se kaže, učestvovao u tome i jahao na tom talasu i sve je to super, ali glavna poenta je, sjeća se na primjer kad je izašao Gatsby,
gdje je bilo kao u fazonu out of the box, dobijamo static renderovanje, GraphQL podrška, gdje sam bio u fazonu kao brate, ovo ćemo koristiti na svim projektima, ovo je najjača stvar na svijetu. Ali naravno to nije poenta. Šta je poenta, kao što ovdje piše, da volio bi ako jednu ono kao stvar možemo da ponesemo sa ovoga, da prosto samo ozbiljnije shvatimo taj proces, jer kao što ćemo, nadam se, ovdje svi zajedno razgovarati, neću samo ja pričati, prosto jako je važan i može da ima neke ozbiljne posljedice. Sad, zašto je to važno? Znači, ako pričamo o tom developerskom zadovoljstvu u toku jednog projekta, kako to uglavnom ide, jeli, izaberemo šta je aktualno u tom trenutku. I super, svi smo nahajpovani, vrhunski radimo u toj novoj tehnologiji, ali čim prođe taj hajp, satisfakcija ozbiljno pada i uglavnom šta nam tad ostaje da odemo na novu turu shoppinga, jel tako, i šta god je cool, stavimo novo i sve to opet ima nekog kratkog daha, bude nam zanimljivo na projektu. I ne mora bude nužno na projektu, ovo može biti kao pregled kompanije neke, ako se rade manje projekti, iste stvar, znači kreće novi projekat, stalno neka nova cool tehnologija. I ovo ne mora čak biti ni nova tehnologija, nego kao što ovdje, kao nova verzija Reacta. Mislim da se svi dobro sjećamo kakav je bio ono hype, prelazak sa klasa na hukove, nova verzija Reacta. Super, ruši sve što je napisano u klasama. Idemo, hukovi su nova stvar. Šta je ključna stvar ovdje, šta je meni bilo važno i šta mislim da treba da skontamo, zašto se ovo dešava? Zato što sam izbor tehnologija ne postoji idealan proces. I sve je trade-off. Trade-off zašto? Zato što svaka tehnologija ima neke svoje dobre strane i loše strane. I poenta jeste da kad izaberemo tehnologiju, da ono što je dobro, pozitivno u njoj, da nam bude korisno na projektu i samim tim prihvatimo negativne stvari. Da ne pričamo, je mnogo apstraktno, na primjer, u primjeru Reduxa. Dobre stvari Reduxa su, imamo centralizovan state, single source of truth, i ako imamo aplikaciju sa kilo lokalnog state-a, vrh, možemo da ga koristimo. Negativne stvari su što ima dosta, jel tako, kao što svi znamo, boilerplate-a, što imamo, znači, i akcije, i redusere, i side efekte, i sve to. I prosto ako nam dobre stvari i tehnologije ne koriste toliko na projektu, ove koje su lošije polako dobijaju na težini i dešava se zapravo, nešto sam uradio, dešava se, dešava se zapravo ovaj pad u tom trenutku kada zapravo negativne strane neke tehnologije loše koje sve imaju, zapravo kreću da nam smetaju u svakodnevnom radu i tad se dešava. Ono što je jako važno kad smo na ovom ovdje trenutku, svaki projekat je bukvalno osuđen na propast. Jer prosto kad je ono zadovoljstvo developera na niskom nivou, prosto nema spasa. Ono, počinje da se dešavaju stvari poput ono bad pattern propagation, gdje loše stvari, prosto samo ljudi dolaze copy-paste i više niko ni ne gleda šta se dešava. Sve se radi po inerciji, praktično ono, postaje legacy kod, je li tako? I zato je jako važno, to ću ponoviti par puta kroz ovo, ono kao programersko zašto, koje nas uvek vodi kao zašto je ovo implementirano ovako, zašto je neko primenio ovo rješenje. Nekako smo na to zaboravili, bukvalno kad biramo tehnologije, ne pitamo zašto, kao zašto je neka tehnologija uopšte napravljena, kao GraphQL, šta rešava, da li te probleme koje rešava imamo mi na ovom projektu i da li ćemo koristimo ili ne. Tako da evo, zaletao sam se malo, ali volio bi već sada, ako neko ima, ako želi da podeli svoje iskustvo sa ovom krivom i da li ste ono, pre svega da li imate isti osjećaj, da li ste iskusili, bio bi začuđen ako niste i kako ste se borili protiv toga, ako neko ima da podeli. Nema niko. Može nekako da se izbegne, zašto meni generalno se dešava to da koju god tehnologiju zaberem, posle nekog vremena me smori sam projekat, ne vezam za tehnologiju. I svakako se ta kriva desi. To si samo ti. Ne znam, da li možeš konstantno da dodaješ nešto cool, samo da bi projekat bio zanimljiv. Mislim da će svakako vremenom postati, da ćeš postati nezadovoljni. Upravo to je ona sjajna poenta. Neminovno je da se dešava svakako neko zadovoljenje i nije poenta, nije samo izbor tehnologija, nego je bukvalno i struktura projekta i ono apstrakcije koje se koriste. Jer evo, prvi primjer koji mi pada na pamet,
imali smo neku aplikaciju koja ima zilion nekih konfiguracija i kao sve su različite forme. I ovaj, korištenje kao formik, kao izbor tehnologije, ali zapravo je opet postao dosadan projekat jer bukvalno su se copy-pastovale forme gde se koristio formik. A mnogo bi bilo zanimljivije upravo to kad se dešava taj pad, da se onda urodi step back i da se bukvalno krene se malo razmišljati o abstrakcijama koje čekaju. Mnogo bi bilo korisnije, malte ne mogli smo živimo i bez formika, ali ajde napravimo neku abstrakciju koja će zapravo bude kao neka forma koja je konfigurabilna i koju onda možemo da reusujemo. I to su momenti, to je sjajna observacija kolega. Mislim, neki projekti tipa manjeg skopa neminovno je da će da nas more, ako je neki jednostavan projekat ili to, ali dobra strana toga je što će on postati ono kao legacy projekat, pa ćemo ga čačkati sve na vreme. Ali na većim projektima definitivno treba sjajna poenta i posle ćemo se dotaći toga, mnogo je važan taj feedback loop da bude ono kao u kulturi otvoreno za baš to kao, e, čekaj brate, ja se smorio, kao, ajde, ono kao, pričamo zašto si se smorio, kao, jer njesra kod koji pišemo ili je loša tehnologija i kao, ajmo da komuniciramo. Tako da, to je sjajno, ono, odgovor je. Izvolite, kolega. Čini se da, dakle, kad pričamo ono developer satisfaction, developer experience, pitanje mi je na stranu čije zaduženje da projekat bude zanimljiv, zato što developeri očigledno rešavaju pitanje zanimljivosti projekta tako što ubacuju nove tehnologije, zato im se i bavimo ovim poslom kojim se bavimo, ili je možda zaduženje zapravo biznisa da bude prosto svestan toga da projekat, jedan projekat kada traje duže, nužno će opasti interesovanje i zbog toga će developeri kao njihov način rešavanja tog problema pokušavati da ubacuju nove tehnologije jer to ih vozi. Ali da li možda i biznis zapravo treba više da razmišlja o tome, hajde da nalazimo nove niše i nove podproizvode i slično, koji će onda na taj način omogućiti uopšte developerima da ubacuju nove tehnologije. Tako da pitanje čije zaduženje da vodi računa o zanimljivosti cijelog projekta. Da, to je dobro pitanje. Ove, mislim da je definitivno ono, udružene su snage koje kao u tom trenutku na vrhu hijerarhije u developmentu treba definitivno u saradnji sa biznisom da komunicira te stvari. I ovaj, mislim i mi kao sami kao kako se penjemo ono, kad si ono kao na početku karijere, važno ti je samo ultra koja je tehnologija, a kako se rastemo sve ono više imamo i obzira prema kvalitetu proizvoda i tako dalje. Tako da u tom dobra poenta, mislim da mi isto trebamo da komuniciramo na vreme takve stvari. Što bi se opet vratio na ovu kao feedback kulturu, gde zapravo je na dužim projektima, ti si apsolutno u pravu i to je ovo što kažemo. Mi imamo želju kao u fazonu, kao brate, ok, ako me držiš na istom projektu dve godine, ja hoću da probam nešto novo. E, ali samo je ključno i time bih volio da se bavimo danas, da je to skroz cool stvar, ali kad biramo tehnologije, da stalno postavljamo to kao ono, why, kao ajde, ok, kao cool, hoćemo da koristimo, ovde je prikazano next, kao, ali da li stvarno nama, naš, kao treba keširanje, da li nam treba renderovanje i tako dalje, ili da tu potrebu zadovoljimo nekom drugom tehnologijom koja je bolja. Samo je to, znači, poenta da ne bude uzimanje nove tehnologije zarad nove tehnologije. Vidjet ćemo kako napreduje to. Da. Ne, sjajno. To je ono i što jeste poenta ovoga. Ali ono, obojice ste bukvalno poentirali. To jeste ono što sad kao ja, iz neke perspektive, kao gde volim i programiranje, odnosno našu praksu i gde vodim računa kao to, kao da stvarno ljudi budu zadovoljni na projektu, to su neki problemi s kojim se i ono, kao i ja na neki način rvem. Da li ima još neko možda ko bi... sad u praksi je cool to kao je kad smori, ajde da ubacimo nešto novo pa da podignemo opet u krivu, ali sad naveo si malo pre primjer formika i pisanje neke abstrakcije. Sad, kako bi ti menadžera ubedio, e druže, bolje je da mi sad napravimo abstrakciju neku narednih mjesec dana nad formikom, umjesto toga da pišemo kao nešto što je bitnije za biznis, što donosi neku vrednost krajnjim korisnicima. Kao kako pravdaš tu odluku da obaciš još neki overhead na projekat na koji menadžer ili biznis nisu planirali, a kao utiče na developer. Da, tako što se trudim da predstavimo to kao, naravno da je nužno svakako, i taj deo, ajde, nećemo da ono kao objašnjamo svakako ono kao prilagodimo biznisu, ali poenta je inkrementalnog refaktora. I to baš imamo i na ovom projektu koji sad radimo. U mom iskustvu velika je greška što ljudi, na neki način developeri su defanzivni, neće komuniciraju na vreme kad imaju taj problem, jer su u fazonu to kao, to biznis je onako neće prihvati, zato što svi odmah momentalno imaju
full blown refactor koji ono kao stani na mjesec dana, poruši sve i gradi. A u stvari na prethodnih par projekata gdje smo uspjeli to da izguramo, bukvalno u sprintu, ako pričamo o tome, bukvalno 10% neka bude za refactor. I to biznis u 99% slučajeva kažu ok, ako je 10% radi šta god hoćeš. I onda nekad jeste malo teže jer je kao inkrementalno pa ne možeš sad da uradiš kao aj sad ću da imam odmah proizvod ono, nakon jednog sprinta, ali zapravo ljudi onda imaju dedicated 10% vremena kako će oni da, ono, da li u toku jedne nedelje ili će uzmu dan, ali imaju vreme da polako rade na refaktorizu. Tako da mislim da je to, u mom iskustvu to je pravi put. Znači ne kao full blown, ono kao je vrat, za onom treba 3 mjeseca, to nikad niko ne. Mislim, hoće ako je biznis takav da ima kao sezonski, pa kao leti nam se išta ne dešava, kao uzmite sad refaktorište. Ali ovaj znači, pristup inkrementalno, korak po korak, to je ono što u mom iskustvu je prolazilo kod biznisa. Tako da, mislim, jeste taj konstantan ples između biznisa i... Ono što mislim da isto možda izvuče kad se mori tehnologija, da zanemariš ono što ti nudi JavaScript, nego se spustiš jedan level ispod i da kucaš neke njihove metode koje već postoje, recimo, ne znam, ono, šta god sa arejem, slice, pretraživanje, ubacivanje, niz, da sam kucaš to da ne koristiš već gotove JavaScript metode. E sad samo pitanje da li neko ima vremena i da li neko ima želje da te čeka ti to sve uradiš. U principu, da li imaš dovoljno vremena za taj task da ti to sve se sam igraš sa sobom. Jest. Mislim, to je, bit će nedavno slajdo, ono kao taj moment gdje kao mi, ono, ja sam ga nazvao Standing on the Shoulder of Giants, gdje zapravo mi u svakodnevnom radu koristimo te sve robustne frameworke i biblioteke i zapravo tako se shiftovala industrija da pošto svi sad ono su krenuli i došli smo i do onog momenta da su onda maintaineri ono sa tree shakingom i svega, znači bukvalno sad se oformilo tako da developer ne mora ništa da uradi, a neki ljudi kao pametni sede i kucaju sve za tebe i sad kao to je postalo prihvatljivo kao dohvatit ću loadeš samo zbog jedne metode jer je kao sve će da se tree shakeuje, ali generalno jeste i to dobro pitanje. Ono, kao ja generalno u mojim timovima gdje kao imam tu slobodu uvijek promovišem to kao zašto bi koristio biblioteku, ako je jedan na jedan možeš sam da implementiraš i to svakako isto dovodi do dugoročnijeg podizanja kod developera ono, kao zadovoljstva. Ako je to, ako pričamo o istoj stvari. Dobro. Nastavit ćemo polako pa ćemo nastaviti diskusiju. To je upravo sad ovo što smo dotakli kao pre nego što adresirat ćemo ovo posle sa real world exemplom, primjerom koji je zapravo kako može dovesti pogrešan izbor tehnologije, ali pre toga samo bih se za trenutak osvrnuo što je zanimljivo kako smo kao došli do ovde, sada kad je kao u eri poprilično kompleksnih frontend aplikacija, kako smo došli da smo kao ono usamljeno ostrvo i da kao donosimo tako kao totalno mimo organizacija, ad hoc, ono, odluke šta ćemo da koristimo. I nismo sami, na neki način smo jeli i zaboravljeni, ali prvi faktor mislim da je istorijski moment, gdje je zapravo na backendu je oduvijek bio ustanovljen neki cool proces, znači gdje neki arhitekte sednu, porazmisle, dobro analiziraju business requirements i izađu sa nekim driverima koji posle kao senior inženjeri koriste kao input da dizajniraju cijel sistem i tako dalje. I to je istorijski gledano bilo u eri MVC-a gdje je sve zapravo ležalo na backendu, zapravo frontend je bio ono lightweight i nije ni bilo potrebe da bude zahvaćen bilo kakvim projektom, procesom. Ali onda kad se desio ovaj shift kao ka headlessu, mislim da ceo taj shift kad je ono kilo svega i svačega otišao na frontend, taj proces nije ispratio i prosto ostalo je čak se arhitekte, pričao sam sa nekim iz huba i slažu se bukvalno i ostalo. Isto se dešava na backend, znači sve se osmisli i super da se ozbiljan vreme se posveti tome i na kraju je kao frontendu, kao evo super, sad vi implementirajte frontend, gađajte ove endpointe ili šta god. Tako da mislim da je to ono kao delom smo zaboravljeni, ali delom smo naravno i mi to prihvatili kao prosto takvu situaciju. I sad je ono baš što smo pričali malo pre, u svakodnevnom radu se oslanjamo baš na robusne frameworke i biblioteke i zapravo nekad i ne kapiramo koliko su dobrih paterna, solucija oni iskoristili ispod haube za nas i što dovodi do ove treće stvari, a to je da
pogrešnih shvatanja da zapravo nama na frontendu ni ne trebaju paterni, ni procesi, ni ništa. Mi kao samo to nešto malo nabacamo tehnologije i to radimo. Tako da ovdje bih volao da iskomentarišemo da li ima nešto što bi neko dodao da istorijski gledano šta nam, zašto smo došli u ovu situaciju, da zapravo ne razmišljamo ozbiljnije ka tome šta od tehnologije koristimo i nabacujemo na projekt. Da, mislim, nažalost da, tako je, ali opet kažem, cela ideja ovoga jeste da mi osvestimo taj moment i da već sad većina nas ovde i ima neki senioritet ili će imati, Bože zdravlje, tako da mi kada kao zauzmeš tu stolicu gdje kao imaš mogućnost da donosiš odluke, da ne sedamo samo na taj hype. Lepo je hype, lepo je eksperimentisati, ali mnogo je lepše ako to ima smisla. Iako je izbor prave tehnologije. Sad kako se zapravo i rodila ova ideja o nepostojećem procesu, jeste na realnom projektu, gdje, iako je bio jako cool tim, vrhunski i zanimljiv projekat, izbor tehnologije je doveo opet onu krivu jako nisko i došli smo u situaciju da više niko nije hteo da radi na tom projektu i pritom, kao što ćemo vidjeti, čak je bilo i ozbiljnih posljedica, ali u principu u pitanju je neka aplikacija koja je sad kao ajde u eri ovog NDA-eva i svega, nećemo mnogo da spominjamo, nije ni važno, ali poenta je priča, znači bila je aplikacija, klijenti su koristili aplikaciju za svoje usere, a ovaj deo koji su mi radili je bio kao dashboard sa milion konfiguracija koji su poslali njihovi korisnici mogli da. I stvarno je bio super. Znači, bilo je nekih zilion entiteta različitih gdje smo imali UI, gdje smo rešavali stvarno neke cool probleme, kako će oni da tvikuju to. Ali, kao što rekoh, pozabavit ćemo se i ovim test coverage-om, evo kako je izgledao projekat. Znači, imali smo kao standardnu neku strukturu, nažalost, sa ovim komponentama, actionima, sagama i tako dalje. I onda kada neku od 324 komponente hoćeš da promeniš i da napraviš promjenu, onda moraš da gledaš u svim ovim posle folderima da juriš. Dobro, to je neka druga tema. A stack je bio... stack je bio... pa da, zato što verovatno znate onu raspravu da li folder by type ili folder by feature. Dotaći ćemo se toga. Bože zdravlja. Ali šta je bila poenta? Svi ti ekrani koji su bili nezavisni, svi su oni, kad uradimo step back, imali zaduženje da korisnik može nešto tvikuje i na kraju ima save i snimi se to na serveru i to je to. Znači, nema nikakvog, da kažemo, globalnog state-a, ti ekrani nisu komunicirali, niti smo ikada reusovali state. Tako da, svo meso se dešavalo ovde, gdje je super zanimljivo, ali znači, kad god hoćeš da napraviš neku promjenu, ti ne komuniciraš sa serverom, nego znači moramo prođemo ceo onaj ciklus da dispečuješ action, da to store obradi, da sage slušaju, one komuniciraju s servisima, servisi sa servera, i onda na kraju oni vrate reduserima i super. I to je bilo sve krasno, ali zapravo, kao što sam rekao, kad imamo, mi smo imali više, ne znam koliko, ali 200-300 komponenti, i svaka sad ta komponenta ima svoj folder u ovim folderima i svoje fajlove, i kad se na to dodaju i testovi, bude žurka. I šta se desilo da zapravo bukvalno kada hoćeš da napraviš neku promjenu, dođe ili neki cool feature ili bug, ti moraš zapravo da dodirneš sve ove zilion ovih stvari i da napišeš testove, jer je code coverage mora da bude preko 80%, sad ćemo se dotići i toga. I zapravo došlo se dotle da, kao što rekao, niko nije htio da radi na tome i pritom došli smo do problema. Zapravo ovdje je bila sreća u nesreći kako se rodio proces, zato što smo došli do problema. A problem je bio
što nam je tek tada, kad se desio problem, iskomunicirano da smo imali čuvene SLA-eve, koje, za one koji nisu upoznati, to je kao potpišeš bukvalno ugovor sa klijentom šta si dužan da radiš, a u nekim ozbiljnim okruženjima, iz rubrike verovali ili ne, potpišeš i ugovor koliko moraš da pokriješ svoj kod sa testovima. Tako da ovdje jedan je SLA, na primjer, bio da 80% code coverage mora da bude i onda smo mi besomučno pisali testove za actione, za action creatore, za sage i tako dalje. I sve je naravno vremenom postalo copy-paste, naravno, i što je bio ono kao noćna mora. Ali drugi je bio za sve critical bugs koji su bili stvarno ono kao fair, u smislu samo ono što pukne skroz, je bio jedan sat da se prijavi da je fiksovano. Ali zbog ovih trpanja ovih testova, naš pipeline je bio oko 35 minuta back-end i front-end, što nas ostavlja u ovom slučaju za 25 minuta da reprodukujemo bug, da ga rešimo, da sve to prođe code review i da onda to, da bog, proradi u produkciji. Ako ne proradi, ništa, prošlo sat vremena. I šta je onda bilo? Mi smo morali onda da sednemo i da uradimo taj step back i da prvi put se susretnemo sa nečim što izgleda kao neki dobar proces, gdje smo zapravo prošli i kao stvarno pitali kao čekaj brate, šta mi ovdje pravimo, zašto nam treba, šta koristimo. I shvatili smo zapravo da ceo ovaj layer je nama nepotreban, nego da bukvalno nama treba samo neki fetching layer. Ovako nisam uradio, ovo je puklo. Kako se zove? I da nama zapravo samo treba neki fetching layer koji će dohvatiti sve te podatke i nakon cele te analize mi smo napravili predlog koji bi bio tech-stack jako sa manje, odnosno lightway, da kažemo, ne znam koja je srpska reč, sa Reactom i React Queryem i čuvenu project strukturu by feature smo predložili. I šta se ovdje desilo? Na ovom projektu je radilo nekih od 15 do 20, 25 programera. Kad smo prezentovali ovo, tad su ljudi krenuli bukvalno ono, bujica feedbacka, da, hvala Bogu, više ne moram da da ispačujem akcije, a, hvala Bogu, ne moramo više da koristimo sage, bla, bla, bla. I hvala Bogu, onda ovo sve što sam ja sad, što reče neko, ispričao sam sa sobom, sve su ljudi pričali, kao ne moram da otvaram više 100 fajlova. I šta je tu došla, zapravo ono što smo i malo pre se dotakli, ta feedback kultura koja je zapravo došlo je, napravili smo uvid da zapravo nije dovoljno samo imati proces, nego zapravo i stvarno tu otvorenu kulturu, gdje zapravo kogod je ovdje, da li je to senior developer, arhitekta, CTO, bla, bla, ko napravi predlog strukture, ono što smo pričali i što su sad ona pitanja kao ko treba time se bavi, zapravo dosta često smo mi ti koji koristimo te toolove koje odaberemo i mnogo je važno da postoji ta feedback kultura gdje bukvalno ono, ako smo doneli neku, meni se stvarno u iskustvu dešavalo, ja ono kao u 99% slučaja preporučio i onu strukturu projekta by feature, jer prosto ako ti treba, ako se baviš userima, sve ti je tu, ali se stvarno dešavalo par puta lupam u nekim situacijama gdje je neki projekat gdje se sve dešava, dashboard ili pages i ljudi dođu i kao, brate, ni ovo ne radi, kao ok, ajmo onda inkrementalno da refaktorišemo, napravimo drugu project strukturu. E, to je poenta. Znači, stvarno da postoji ta feedback kultura konstantno, da ništa nije zapravo, opet se vraćamo onom priču o trade-offovima, zapravo da ne postoji idealno rješenje, svaka tehnologija ima svoje dobre i loše strane i poenta je tog feedbacka. I šta su bili na kraju rezultati ove celog ovog poduhvata? Gdje smo ustanovili da je zapravo 43% koda bilo nepotrebni bloat. Tu dolazimo do onoga, do trade-offova, u ovom slučaju Redux. Ne želim da ga pljujem, samo je poenta projekta ovog. Gdje zapravo smo rekli da ima dobre i loše strane. E sad, dobre strane, taj state i single source truth mi uopšte nismo koristili. A sav bloat nas je dan pojao prosto i ljudi više su bili. Što je jako važno, naravno, za onaj legal moment. 75% je smanjeno vreme u pipeline-u, palo nekih ispod 10 minuta. Velika, ono što naravno je uvijek isto afterthought, velika, velika ušteda u code review-ima gdje više nije bilo bloata i copy-paste-a, jer je stvarno noćna mora kad ti dođe neko sa 20 fajlova i ti znaš da je pola tih stvari copy-paste-ovo i onda tražiš šta je on pisao, šta je iscopy-paste-ovo, a ovako stvarno kad ti neko donese suštinu, mnogo je lakše i dolazimo do zašto ovdje sve ovo pričamo.
ona kriva je porasla, ali dugotrajno. Zato što ljudi su stvarno opet ono kao želeli da rade na tom projektu. I na kraju ne bi bilo fair, pošto smo nazvali missing proces, ne bi bilo fair da ne ponudimo neki proces kad smo sada sve ovo prošli. Volio bi prosto da osvestimo svi taj moment, znači da stvarno razmišljamo o tome uvek šta pravimo zapravo, šta pravimo i da uvek razmišljamo u trade-offovima i da uvek pitamo to čuveno zašto nešto koristimo, zašto uopšte postoji ova tehnologija i šta ona rešava i kao da li to ja radim na projektu ili ću samo uzeti zato što je cool. Da kad izaberemo toolove, da uvek imamo na umu da ništa nije zakucano u kamenu, nego da može da se menja i da uvek može i sa biznisom da se iskomunicira vrednost toga. Ovo što je jako važno isto da u svim tim poduhvatima kad želimo promenimo tehnologiju, da imamo uvek na umu tim ekspertizu, konkretno u ovom slučaju našem. Kad smo napravili predlog i dogovorili se, svi super srećeni, skapirali smo da gotovo niko nema iskustva u React Query-u i šta smo onda došli? Da ćemo inkrementalno refaktorisati, ali tako što ćemo se prvo baviti strukturom. Znači, ajde prvo da jedan po jedan refaktorišemo, da stavljamo sve što je zajedno u iste foldere i za to vreme da učimo React Query i onda opet inkrementalno, kako stičemo samopouzdanje, da implementiramo i React Query. I to bi bio kao neki, više kao smernice, ja kao neko ko razmišljam o ovome i drajvujem, nikad ne bih ovo stiskao kao striktan proces, nego više kao neke smernice i osvešćavanje toga koliko je u stvari važan izbor tehnologija za naš lični satisfakciju i zadovoljstvo na projektima. I to je bilo to. Tako da, da, volio bi sada na kraju da se dotaknemo i ovoga i da prodiskutujemo i o ovome. Da li je neko možda imao? Ja bih volio da neko podeli ako je neko radio neki dobar, da kažem, proces u izboru tehnologije gde se stvarno vodila neka diskusija ili nešto što možemo da oduzmemo ili dodamo sa ove liste. Da li nekom pada na pamet? Nezadovoljstvo je trajalo previše dugo. Ja prvi moram da priznam da je bukvalno, ja sam bio prvi nezadovoljan i malo ono kao razmišljao da li da odem, a nijednom nisam rejzovao taj koncern, ono, niti da sam komunicirao sa biznisom, niti to. I to je trajalo, pa ja od kad sam u toj kompaniji, ja sam bukvalno bio ušao već na taj setup, pa bar ono, 7-8 meseci da smo radili, jer kao poenta ta što kad idemo planning i sprint, stvarno su zanimljivi problemi. Kao je radit ćemo nešto kao ili neki cool wizard ili tako to, ali zapravo kada sedneš onda da radiš, jako kratko traje taj, kažem ono što sam rekao, kao meso koje je u komponentama, sve ovo ostalo je bukvalno bio bloat koji nas stalno spucava. I to nas je kao malo održavalo, kao cool, kao novi feature radimo, ali zapravo te stalno spuca. I code review-ovi su trajali, ono, bukvalno smo imali uvek ono 20 otvorenih code review-ova, jer zapravo ljudi nemaju motivaciju da dođe da pregleda kad naš ono kao svi znamo da je toliko copy-paste onog bloata i kao nemaš vremena nikad za to. A sam refactor je trajao i nakon što sam ja otišao posle, tako da je trajao pa 6 meseci da možda nekih 70-80% aplikacije da je bilo. U stvari lažem, kraće, 3 meseca je bilo da smo nekih preko 60-70% aplikacije već izrefaktorili. Posle ovo bilo ono edge case-evi neki, tipa kako da se store izbaci na nekim edge case-evima i tako dalje, util metode neke i tako dalje. Šta da radiš kad se zajedno? Sad ti skontam da treba, ima keširanja, ono out of the box, i ja sad sve keširam. Ja da skontam, posle 70% projekta nisam bolj sve. Sad ono, kao da li to prepisivati ili ostaviti. A u kom smislu nisi... No, shvatio sam da jednostavno tu nema realne potrebe za keširanje. Ja sad keširam na listu 10 itema, ja sad sve ono, potrošio sam neki sat na to, sad mi je sve ono, ok,
kešu i sad sam skontao da bi to možda bolje radilo čak da nije u kešu. Ono, više sam oduzeo sebi nego što sam doprineo. To je sad jedan samo glup primjer. Nego šta da radim ako sam skontao da sam koristio tehnologiju, jer mi je bila hajpovana, ja sam ono bio u fazonu, to je da ja to svi koriste, a i sad mi to svi da koristimo. I onda skontam da možda realno primjeru to tu nema, nego sam ja to više uzeo radi sebe, kao u nekom momentu. I skontam da sam pogrešio. Pa, prvo što bi rekao je u kom je, u kojoj fazi projekat. Ako će projekat... Ako će, ne, ali mislim, ako će da ide ka maintenance, da je tipa neki manji projekat i bit će završen, bit će samo maintenance, ja, verovatno ne bi trošio vreme na to. Ali ako je, si se, što reče, ovaj, ti zajebo na nekom većem projektu, ovaj, onda bi svakako... prvo bi razmišljao o tome, ovaj, stvarno što, znači, struktura projekta, izbor tehnologija i stvarno ovo što smo se dotakli malo pre, apstrakcije, koje opet vučemo iz onog misconceptiona kao nama ne treba to na frontendu, a stvarno je jako važno i ljudi, prosto pametni smo ljudi, volimo da radimo pametne stvari i u tim situacijama treba uvek uraditi stebe i prvo razmisliti o tome kao nezavisno od te tehnologije šta bi bilo dobar fit za taj projekat. Znači, da li mi, ako nam ne treba keširanje, šta nam zapravo treba? I onda, posle toga, stvarno, u mom iskustvu, skineš celi taj teret sa izbora tehnologije, onda ti to prosto dođe prirodno posle. Ako stvarno porazmišliš, kao, čekaj, šta mi treba ovde? Keširanje nam očigledno ne treba, šta mi zapravo radimo ovde? Kao, okej, okay, posle ti izbor tehnologije bude, i uglavnom bude više odstranjivanja, tipa, ne treba nam ni ovo, ni ovo, ni ovo, ni ovo. A pritom i mislim da i ljudi trebaju nešto i da nauče, tako da ono kao ako će neko da, ako ima downtime i dovuko je throttle iz loadasha, najbolje investiran u tom vreme, ako je neko junior, medior je uzmi sam to napiši i, ovaj, i ne treba nam loadash. Ali kažem opet je to trade-off, celu onu priču smo zaokružili i zbog biznisa i znači to kao koliko imaš vremena, u kojoj fazi projekat, i šta je najbolji fit za to. To su eto neke tri stvari koje stvarno treba imati uvijek na umu. Jer cijela ova priča ide u tome da, znaš, kao, ako se pravimo ludi i kao van tih business requirementa smo i kao, mi smo u nekom svom svetu, svako te tu ujede ovaj, za stražnicu pre ili kasnije. Ja, kako da izbjegnemo da svakih mjesec dana dođe neki novi lik, razumiješ, ono je razumno, ajde i ovo da natrpamo. Ideja ako ideja je okej, okay, ali opet će da dovede do nekog bluta. Kao kako znati, je ovo nam stvarno treba, a ovo je kao... E, pa tako možda što... Možda nešto kao samo šlag na tortu. Kao ne treba nam stvarno, da bi bilo ekstra da imamo. Kao kako izbeći... Pa to je, ja uvek kažem, to je downside toga što smo svi pametni naši. Uvek je neminovno do toga dolaziti i uvek će svako neko da ima pametan predlog. Ali, ako dođemo do toga da svi osvestimo, da uvek pitamo zašto i nešto, upravo to, super, došao novi kolega, ima cool ideju, samo ajde da napravimo ono kao ili neku šta god, mini prezentaciju, šta god, ajde napravi nešto, zašto stvarno misliš da treba da koristimo to, a ne nešto već koristimo ili nešto pet. Pa što, znači, stvarno i onda taj vibe, onda ako je pet ljudi u ofisu na toj prezentaciji ili čemu god, diskusiji, i svi budu u fotonu kao, dobro, tematori, to je stvarno dobro. To znači da je stvarno dobro i da treba da, ako si upozvan kao, brate, matori, to smo, razumeš, ono, imali, okej. Okay. To je ta, mislim, feedback kultura gde niko ne treba da bude uvređen i na jednoj strani, znaš, ni ovo što je napisao da ne bude, često si to dešava, iskreno. I ja sam isto bio na to, ono, kako sam na početku bio kao senior, prvi put u životu, ono što sam ja rekao i što sam ja napisao, ovo je, brate, toliko dobro. Znači, nemoj ti sad da daješ neki tvoj predlog. A zapravo, znaš, kao poenta je i na jednoj i drugoj strani, znači, ljudi koji vraćaju feedback i daju sugestije da ne budu uvređeni ako se sugestija ne usvoji. A isto tako ovaj koji je postavio strukturu, ako dođe dobra sugestija da ne bude tvrd, kao ne, to je najbolje na svetu, nego kao ajmo da menjam. Ali zašto ne stvara prevelik kao barrier to entry kad kažeš nekom liku, ej, ajde, obim te napravi prezentaciju, pa ćemo da vidimo, on će bude po zonu malo ću pravim, ću bolim ovo da i opet će da se dovede do toga da nema nikakvih promjena. Jel ima neki možda bolji način da se to sagleda, a da ne zahteva da se neko iscima da dokaže da to stvarno treba?
Pa... Ima, mislim, ne mora prezentacija, samo može i code sample. Mislim da ispod toga je onda stvarno low barrier ako ga mrzi i da napiše nešto u tome. Mislim, meni je to uvijek bilo... Pazi, ovo kad smo kreatili ovaj refactor, ja sam bio isto to kao, jao, kako ćemo sad, da li će to neko da usvoji? I bukvalno sam bio SEO, izdvojio granu, install React Query, i ajmo, brate, ovo što imamo, hajde uzmem neki deo koji mislim da je realno kompleksan, ajde da probam da ga refaktorišem. I to je taj moment gde onda ti kao prezentuješ, mislim, nema prezentuješ, možda, znaš, ono kao u firmi gde si, kao da ti pokažem, ono i stvarno kao cool, radi posao. Što baš React Query, ali je samo kontekst od Reacta? Zašto React Query? Nije bio samo React Query, ima još biblioteka koje su bile u optici, ono kao, ali... Nego zato što je bila poenta, znači zapravo efikasnog, nešto što će, gde piše caching layer, u smislu trebalo nam je nešto jer je takav bio tip aplikacije. Znači sad ti ako si landovao lupom na listu usera i ti si otišao sada na single usera, tu imaš mogućnost da edituješ, da mu kažeš ovaj može da pristupi, ovaj ne može da pristupi četvrtkom, petkom. Kad urodiš save, vratiš se da sad opet ne fetchuje listu usera, bespotrebno. A ovaj call ka useru, onda u bibliotekama sličnog tipa imaš jako intuitivno da ono kao refetchuješ, odnosno revalidiraš ovaj, ako ti treba i taj single entitet. Ali ta poenta, znači treba nam nešto što će da dohvata podatke i da ih pametno kešira tamo gde treba da ih kešira. Jer je bukvalno bila ta poenta, ti imaš zilion entiteta koji svi se samo zapravo... Analizom se došlo da ti zapravo smo, kako smo koristili Redux, bukvalno za keširanje server podataka. Kao, znaš, kao nikad jedan entitet sa ovog ekrana nije trebao da zna za drugi entitet i kao, zašto je sve to u globalnom state-u i kao, zašto, znaš, kao sve to radiš. Tako da, pitanje je dobro, ali ne, u ovom trenutku ne vidim kako bismo to rešili sa kontekstom. Mislim, morao bi ti da pišeš... To... Morao bi... Da. Pričamo o tome, ono, React Query super, ono, dono je keširanje, ali sa ono, druge strane, requestovi se mogu keširati, ono, i, znaš, realno, dobar backend će odraditi to za tebe. Ne, to, nego ja pričam o frontend keširanju, znači, cela ta, ono, kao, calls deduplication, keširanje i tako to. Taj moment bi onda morali bi mi da implementiramo. Što je opet taj trade-off. Možda i može, ako imaš prostora, znaš kao, reimplementiraj svoju istu biblioteku. Da. Ili iskoristi ovu koja postoji. Filozofija. Eto zašto prezentacija. A što misliš da ste se najviše vi zajebali kad ste to radili? Refactor ili prvo stanje? Language snima. Gde ste se pip? Pa ne znam iskreno. Da, ne, pa nije, mislim, sve završeno, nego... Ne znam, iskreno. Mnogo smo dobri. Dok ne dođe neko i ne kaže, pa da, ali mislim, nje, to je sad taj moment. Ovaj komentar je naš, kao sad je to sad sledeća faza, kao a da li nam treba i ta biblioteka, kao sad, ajde sad, trade-off, ajmo da sednemo, da pričamo o tome. Znaš, kao, da li ima smisla da mi to pišemo sve, jer nije to na izgled deluje jednostavno, ali zapravo kad onda uđeš u sve edge case-ove, ono, treba dosta toga pokriti. Zašto su i popularne te biblioteke i ostalo. Ali da, dobro si mi pitanje postavio. Pa nemam pojma. Možda u ovakvim situacijama dosta je ovaj, opet se svodi na trade-off i ovaj čuveni common folder. Tu je isto uvek kilo trade-off-a, šta ide u common, ono, tipa neke stvari iz Tora su bile očigledne i utilsi, ali i prelaskom na ovu strukturu, neki utilsi su postali bespotrebni, a neki su postali beskorisni, odnosno moraju se refaktoriš i to je taj moment sad opet rasprave. Ali mislim, meni je to skroz okej. Okay. I meni je to skroz okej okay i mislim da za to treba da se koriste ono, code review-ovi dosta za ovo, ja sam to ono kao kako se zove, ono, pričujem kad idem iz kompanije u kompaniju, ono, kao stalno pričam da code review-ovi nisu Facebook lajkovi,
nego stvarno dobro mjesto za, za diskusiju. Ljudi u ovom iskustvu dosta imaju kao problem, mora i taj deo kulture da se osvesti. Ovo, svi su u fazonu ono, kao ili glupo mi da napišem, ja ću nekog da uvredim, a neki se ljudi vređaju. Ja sam, na primjer, u baš toj kompaniji imao ovaj situaciju gdje me je product owner drugog tima zvao na sastanak, random zakazao. Ovaj, i ja sam bio kao, okay, pojavio se i on je bio fazon kao, samo da te pitan kao, da li ti imaš nešto protiv tog i tog developera? I ja kao, brate, 9:30 ujutru, ja u šoku, ne znam o čemu pričam. Ovaj, pa kada kao, ti si komentarisao neki review, baš je bio taj deadline, on nije mogao to da merđuje. Ja kažem, čekaj, ti i ja ovdje sad sedimo pričamo o code review, znaš kao, tako da, znaš kao, ljudi imaju pogrešno ono kao shvatanje tog code reviewa, ovaj, a zapravo mislim da su, da je to pravo mjesto baš za takve, ovaj, refaktorišu si nešto kao, aj brate, prodiskutujemo da li je to dobro ili nije. Izvolite. Zdravo. Ja nisam tehničko lice, disclaimer, to sam već rekla, ali razmišljam zato što smo, mislim da je to generalno može da se odrazi i na različite tipove timova, ne samo tehničke timove, pa razmišljam, uzimajući obzir da ideš od permisije vaj i da negdje pričaš o tome da kada se radi taj proces feedbacka i sve, treba da se razumeju opcije koje su na stolu, šta sve mi možemo da uradimo, ali razmišljam da jako često prvo nema dovoljno vremena da se sve to uradi. Zanima me generalno kakav je taj projekat bio na kojem se radi, jer ako ste mogli da se posvetite tome da sve reflektorišete i promijenite, da li onda uopšte bilo tenzije na tom nivou da je to, mislim da je postojao prostor za to. A s druge strane, mislim da nekako tu je situacija toga da postoji i tipovi inženjera koji kopaju jednu tehnologiju ono in depth, jeli, deep dive, i ne znam da li je realnost takva, zaista ne znam, sad postavljam ovo kao filozofsko pitanje, jeli, da li uopšte pitanje toga koliko ti znaš šta je tu u optici i šta nam je baš najbolje u tom trenutku, jer ako ti dođeš u situaciju da negdje gori, da nezadovoljstvo je, ali najteže je uraditi onda promjenu, a ti si, na primjer, ne znam, u Reactu najjači i naprosto tu ti je komfort zona i zašto bi ti izleteo s toga, a ovamo gori. Mislim, ne znam da li me kapira što hoću da ti kažem. Da, jer ti ako pričaš iz pozicije jednog inženjera koji je senior inženjer, radio je i backend, ima neku širu perspektivu, to je cool. Ti znaš koje opcije imaš na tanjiru i onda je to okej. Okay. Ali jako često su timovi strukturirani tako da nemaš jak senioritet, pod broj 1. Nemaš osobu koja može sve to kao, ej, sad ćemo da stavimo na tanjir, sad ću ja da kažem, e, ovo je cool ili ne, ovo su nam opcije, a vi juniori razmislite o tome. Čak mislim da je jako često taj moment, mislim, realno seniori, polarni medvedi i tako dalje, ono na tržištu, ovaj, da je situacija takva da ljudi ni ne znaju s čim barataju i šta su uopšte opcije. I onda, da li je tu uopšte pitanje toga, ej, ajmo sesti samo feedback, već je, pardon, već je i pitanje toga kako ti pristupaš znanju i učenju, za ne, i kako hoćeš uopšte da posmatraš. Baš ti je ovo abstraktno sam što... Ne, okej, okay, cool, pokušam... Da. Pokušam... Kako je situacija bila u kome su oni uspjeli da rekomenduješu sve i kao sedno i sad ćemo misliti da imamo neki feedback i sad ćemo da razmislimo koje su nam opcije, kad je situacija i realnost jako često takva da ti nemaš taj izbor, znaš, kao... Da li uopšte imaš taj izbor da ti sedneš i misliš o nekom vaju? Ne, vidi, to ako me pitaš, to ne bi smelo da bude izbor, jer ako radiš nešto po inerciji, to je loše svakako, na duge staze, šta god. Ali odgovor na tvoje pitanje je, opet se vraćam na ono i često stojim na tome, to je taj inkrementalni refaktor. Znači, čak i na ovom projektu, iako je znači jako, kažem ponavljam, stvarno je bio tim dobar u smislu i stručni ljudi i dobri ljudi, i svi su bili aware da ćemo otići svi, čak i u tom trenutku i gdje se desio realan problem, gdje je biznis bio ugrožen, da kažeš, i onda je došlo zahtjev ka nama, moramo da smanjimo nešto, ovaj, pipeline time, mi smo i u tom kontekstu, nemaš ti luksus da staneš i da stane projekat. Fičeri su nastavili da se razvijaju, ali taj moment inkrementalnog, gdje smo mi, ok, zbog senioriteta, sad ti odgovoram kao parcijalno jedno pitanje, zbog senioriteta mi smo imali mogućnost da opet seniori istraže i da naprave širu sliku, ok, ali nevezano za to, rješenje je uvek u tom inkrementalnom pristupu, znači gdje ti nikad
realno. Treba imati taj mod. Ti nikad nećeš imati vremena za full refactor. Da sedneš 3 mjeseca, da ništa ne deliveraš biznisu, nego samo da radiš na tome. Ali taj moment, evo da kažemo da ne bude apstraktno, da imamo tim samo sa mediorima i juniorima, oni opet mogu da izdvoje 10% svog vremena u svakom sprintu i upravo to, e, imamo problem taj i taj, izađem na internet i tih 10% vremena koristim, istražujem i, što je jako važno, probam u kodu i pričam o tome da li to ima smisla ili nema smisla. I to je onda način, ako u toj strukturi ti kažeš da nemaju seniora, to je način u kom će oni rasti i polako napredovati na, jer tako se i postaje, mislim, senior. Ne postaje se senior tako što te neko babysituje dok ne postane senior. Nego u nekom trenutku ti moraš step upaš. Jesam odgovorio na sva pitanja? Jeste, ne može. Ne tehničko lice, da se razumemo. Koliko je bilo seniora na tom projektu uopšte? Kakav je bio taj tim? Ako možemo da dobijemo tu perspektivu, zašto da, mislim da je vrlo važno. Da, da. Znači, kao, je li to bilo na kao cross-up saradnje, je li bilo, znači, ono kad su to bili naši ljudi, stranci, kako je to izgledalo i kako je bio njihovo na kao? Uglavnom stranci. Bio je setup takav da je setup da je bio čudan. Mislim, šalim se, ali stvarno radili su one kao safe, onaj agile at scale, gde se stvarno trudilo da u jednom trenutku taj tim narastao na 15 ljudi i onda smo ga razbili na 3 puta po 5, pa je došao još jedan tim peti koji nije imao direktno veze s tim, već je imao sa nekim polu back-end stvarima, ali to je bio neki setup. A što se tiče senioriteta, bio je neki krovni kao lead koji je bukvalno više koristio da komunicira sa biznisom. I bilo je 2, da kažeš, principala i ostalo su uglavnom bili mediori i juniori, 2-3 možda. 1-2. Ali znači bilo je prostora, da kažem, ajde od tih 15, 4 ljudi je bilo koji su mogli da kažemo, ono, lagodno diskutuju o tom. I po završenom, da kažemo, ono kao tom refaktoru koji ste radili, kako je to, koji je to smješći? Refaktor, kako da ga definišemo, znači kako je to vrednost ono klijentu, kako je reagovao tim i kako i koliko se to osjetilo na samu, da kažem, njihovu efikasnost? Pa, klijentu je donalo tako što smo izbjegli taj problem sa zapravo bukvalno ugovorima, ali koji svodi na, mislim, kvalitet proizvoda gdje kad nešto vrisne u produkciji, mnogo je bilo brže da se popravi. I to je bio specifičan, da kažemo, opipljiv osjećaj da ti imaš bukvalno kao problem koji sad moramo da rešimo. Ali zapravo mnogo je, ko je postavio pitanje, taj moment pregovaranja s biznisom kad nije toliko opipljivo, mislim da je rešenje da uvek samo predstaviti kroz šta god, brojke ili opet opipljive stvari za biznis, jer to stvarno jeste. Ja kažem, ja ne volim stvarno, znaš, ono, kao bio sam na obe strane i ono kao mrzeo sam biznis likove, bio sam u fuzonu, nemoj da nas marate, ali poenta je da je to istina na kraju dana. Ovo sad sve što komuniciramo kao ti, ako imaš nezadovoljne ljude i ako imaš loš kvalitet proizvoda ili nešto kao ovog tipa bloat, ti stvarno si ono kao dužan kao biznis da imaš sluha za to ili ti kao kako god senior iz kog ugla gledaš si dužan da to iskomuniciraš ako ti je stalo da taj tim opstane. Jer to je stvarno, mislim, to često sad sa ljudima komuniciram kao svi su fazono kao to nikad neće proći. Neće proći ako pričamo o abstrakcijama. Super, mi hoćemo koristimo React Query. Normalno će biznis da bude, kakav je React Query, o čemu pričaš, bre? Treba mi 5 miliona ono, novih. Ali ako pričamo o tome da kao ljudi, ono kao, ne možemo kažemo, njih 5 je spakovalo već torbe doda, ajde da ne bude pretnja, ali kao ljudi su užasno nezadovoljni, projekat, release, cyclovi. Tu je bio problem, na primjer, sa konkretnim release-ovima. I uvek sa tim se može uvek povezati ta priča. Kao, brate, poveća nam se eksponencijalno, odnosno linearno, vreme koje možemo da deliveramo. To je to. Nema na čemu. Ali stvarno, mislim, jeste. Nije dobro pitanje. Stvarno, treba pričati o pipljenim stvarima kao ljudi. Hoću da izbuksujemo 10% za moje ljude, da radimo refactor, jer polako počinjemo da ono što dogovaramo u sprintu ne možemo da deliverujemo zbog toga i toga.
ja još uvijek u tom načinu komunikacije nisam naišao na klijenta ili svejedno čovjek iz biznisa koji će kaže ne zanima me. Kao prosto činično stanje, počinjemo da kasnimo i bit će sve gore i gore. Ono što je pod našom kontrolom, treba na vrijeme da alarmiramo, tako? Upravo to. Zato je on ovdje. Ne, zato što stvarno nekad u mnogim situacijama razmišljamo ili ma šta ima da kažem nešto kad to niko neće čuti. Da li, opet kažem, nije važno na kojoj strani. U većini slučajeva je zapravo i ovdje. Mislim, ako se ne stvori dovoljno dobra kultura, uglavnom ljudi koji su, hvala Bogu, pametni, neće da komuniciraju probleme tog tipa zato što se plaše. Neće niko ništa kaže dok ne zaboli. Da. Vas je potrefio momenat sa ugovorom. Pitanje koliko bi vam još trajalo vremena da uzmete bilo što. Jest. Ali to je opet taj momenat koliko... To je ovaj missing proces, bukvalno. Da. Znači, nismo mislili o tome dok nas nije ošamarilo. Tako je. Ja sad mislim o tome. Tako je. I taj moment kad nema biznis opipljivog problema, ali imaš realno problem sa ljudima, to je opet sad do same kompanije i kulture i to ako vodi tim da li želi da se ozbiljno pozabavi tim. Jer ti realno ako kao nemaš u tom trenutku pipljiva, ali imaš, brate, pričate i stvarno imaš 5 ljudi koji hoće da odu jer im se više ne radi na tom projektu, znaš, to ili će da se reši ili će se rešiti sam. Pa da. Zato nekako, mi smo sami krivi za to. Ako me kontaš u kontekstu, znaš, ne znam, ono, većina ljudi ovdje koja radi malo duže prošla kroz ovaj, baš ovaj tvoj kit, Redux, neke sage, boilerplate-a previše. I znaš, tebi bi to postavljeno, barem meni je tako bilo, ja evo, sa kolegom sam bio na projektu gdje imali smo ono, to nam je bio go to guy za sve, imali smo naš ono, boilerplate projekat, to nam je go to guy biblioteke za apsolutno sve. I kao, to je to, mi znamo, mi smo tu cool, ali da ti dođeš jedan dan i kao, zašto? Čemu sve ovo? Zašto ovo? Evo ja sada da ono, anksi napad, da dobijem, kad krenem da razmišljam, ja trebam da sada napravim, znaš, ono, imam novu stranicu, imam još novih 15 fajlova, imam toliko boilerplate-a da koristim Redux. Sad, šta god. Tako da, nekako smo indirektno sami krivi za to, a to je nekako zapravo mi poenta ovog tvojeg procesa i razmišljanja o svemu kada dolazi je zašto koristim o biblioteku, zašto ovo, zašto. Tako je. Jer u suprotnom to... Jer u suprotnom to, kad imaš boilerplate, tebi je prirodno kao kako ću da rešim ovaj problem? Ubacit ću nešto novo, ono kao, razumiješ, rešit ću se i problem kao, ovaj, tako da definitivno da, to je ono kao. Ali to je negde realno iskustvo, znači, mislim da prođeš toliko nekih projekata i prođeš neke iseva i zašto, znači, sada je kao super. Ali, znači, ja ti sad dao si još jedan primjer React Query-a i danas je on isto, postaje već neki standard, znači, barem na dosta projekata koje sam ja vidio, gdje će sutra možda biti. Za 2 godine ti isto ovdje prilice kažem, React Query, zato smo ovdje. Ne znam da li neko bio pre 2 godine, pričao sam sličnu priču. Da, ali super, ovo je, mislim, ovo je glavna poenta svega ovoga. Znaš, bukvalno osvestiti taj moment kao da je to, znaš, kao važna stvar. Da to ako nas je neko zaboravio iz organizacije i rekao nam kao je, mi smo osmislili, evo sad vi radite što hoćete, ako budeš radio šta hoćeš. Imaće jako kratak dah. Ono. I uvijek ima prostora. Ono, volio bi da svima ostane to da zvoni ono kao inkrementalni refaktor. I u tim, taj sjajan trenutak kad ti se pitaš kao brate zašto ne mogu više pravim, kao brate sedneš s kolegom ili ako si lead svejedno i kažeš brate kao kako, aj napravimo plan. Jer pogotovo u ovom primjeru ovo je jedan na jedan. Čak i u njihovoj dokumentaciji stoji kao možete nas koristiti uz Redux slobodno. Jer ovaj, tu je isto ja ne znam, znači za inkrementalno. Ti bukvalno samo skidaš polako akcije i reduceve i uvodiš njega. Stvarno nema potrebe uopšte da se ne radi to. Čak i na eksperimentalnoj grani gdje onda može nekom da se predstavi ono, ako neko ima concern od biznisa da li će to da radi. Zvali. Da li pokušam da sumiram ono šta je proces o kom se priča sve vrijeme? Ja bih se složio da je kao general ono, catch-all sintagma, kritičko razmišljanje o impaktu. I sad u vašem slučaju ono kao impakt je bio, ono, imao je vrlo negativan cost, da su ljudi bili nezadovoljni, na kraju bi se to odrazilo na biznisu, zato što možda se ne bi ono, neki deliverables ispunili, ili bi ljudi otišli što bi tek imalo impakt, jel bi tako nekako sročio ili možda nešto drugačije?
Pa, ako bi morao da ono kao one-liner, bukvalno bi bio da osvestimo da uvek razmišljamo u trade-offovima. Zašto? Zato što to nam daje, kao ako kažemo na ovoj levoj strani, ko donosi odluke, svestan je da ne donosi nikad idealnu odluku i da uvek ta odluka, odnosno šta god da je urađeno, ima uvek prostora za poboljšanje. A s druge strane, ljudi koji koriste opet su mnogo onda otvoreni za feedback. Ali svakako je znači razmišljanje ono kao uvek to kao zašto, koje realno koristimo na nivou koda uvek. Znaš, kao nikad nećeš pogledati i kad kažeš kao čovječ, kako je cool ovaj napisao, nikad nećeš da se ne zapitaš kao zašto je to napisao. Tako, kao to nam je prirodno. Prirodno, ali ovde zapravo nam se negde zagubilo. Znaš, kao ne pitaš se kao kao GraphQL, kao cool, brate, Facebooka koristi, kao što ga ne bi ja koristio kao brate, ali kao šta je on sebi rešavao, a šta ja sebi rešam, kao zašto da koristim sada GraphQL na ovom, kao. Znači, eto, kao, tačka broj dva. Razumem, da. I apsolutno razumem zašto se to dešava, da. Zato što odgovor na pitanje kao u apsolutnim uslovima uvek bi trebali da zapravo preko trade-offova i tog pitanja zašto nešto koristimo i zaberemo onu tehnologiju koja je stvarno ono kao bukvalno cost-benefit analiza koja je stvarno je najbolja u tom trenutku. E sad, zašto će nekad senior uzeti tehnologiju koja je komforan? Vraćamo se na onu priču koju Slavica reče. Ako nema, ako je, na primjer, senior sa 4 juniora, on je odgovoran za kvalitet proizvoda. I onda je problem ako on uzme tehnologiju koju nije skroz komforan, juniori ne znaju, i on sad, razumeš, treba da... E sad, da. E sad, to je taj moment, stvarno, sad kao, ja pričam iz mog ugla, kompleksnost te uloge, da li je to team lead, senior developer, zove kako god hoćeš, taj moment gde ti stvarno trebaš da budeš ono kao, da se kaže, multidimenzionalno, da gledaš te stvari, znači tu je sad ulazi sam komfor, day to day rad kako će da izgleda i napredak, razvoj tih ljudi. E sad, to je ta odluka, ako ti si toliko, da kažem, želiš da investiraš i da budeš širok, gde si u fazonu kao, ok, realno je bolja ova tehnologija koju nisam 100% komforan, ali imam ovog mediora koga vidim uskoro kao juniora, ajmo sednemo s njim da prodiskutujemo da li je on komforan, da malo i on jače zagrize, a i ti, ako imaš vremena ili prostora, da i ti onda naučiš tu drugu tehnologiju. Tako da opet se vraćamo na priču trade-offova, sve to treba izmeriti. Ali najveći problem, sjajno pitanje, najveći problem je te što nema širine zapravo. I ja sad kad intervjuišem ljude, dosta se javlja tih problema. Znaš, ono, kad pričaš ljudima kao šta im je kao problem u trenutnoj kompaniji, zašto bi otišli, uvek isplivavaju te stvari. Upravo ta što je razumljivo. Znaš. Većina ljudi dođe na posao, super, sad sam ja senior, odradim svoj posao, idem kući. Ali to je taj moment gde, kao, ako imaš širinu, sagledaš strukturu tima, da vidiš kako ko može da napreduje i To je onaj moment da uvek razmišljamo o ekspertizi tima, koje su dobre i loše strane. I opet balansirati da ono kao izlazimo dovoljno iz zone komfora, da napredujemo, ali da ne bude previše. Jer ono, to je onaj balans i sa svakim, ono kao kad imaš juniora, ako mu daješ samo otpatke, nikad neće napredovati, otići će. Ako mu daješ taskove koje su malo ono, iznad njega, to je super, to je taj sweet spot. Ako mu daješ opet ono, u fazonu si kao, evo ti brate, uradi ovo sam, može da izgori. Tako da. Ali stvarno jako važno, da, sjajno pitanje. Mislim, to je taj trade-off. Koji kao imam trade-off u tehnologiji, ali imaš i trade-off u svakodnevnom životu. Ono, kao ja sam sada senior, treba da preuzmem odgovornost. Ja sam konforan u ome, ajde im koja struktura tima, ajde pričam. Ali to je, mislim,
opet ovaj moment. Stvarno treba biti ono kao koliko god je moguće transparentno. A mi čak u... Ako mogu da dodam i samo umeće senjora, koliko je stvarno dobar za tu poziciju gde je. Da. Ja sam lično imao ovaj primer gde kad sam krenuo kao praktikant da radim backend, stavili su ljudi da radim security. Nazdravi. Šta su, izvini, kad si kretao da radiš? Prvi dan sam krenuo kao, ono, praktikant sam krenuo, znači učim, došao sam faksa, kao došao sam kao backendaš, radim, ono, znam osnove Java, pitanje da sam. Kao sad kad porazmišljam, ne znam Java, ali radim. Da, i oni mi daju na nekom, doduše, ok, interni projekat, ali task koji se ticao security, a te je i abstraktan i sve, da sam ja sedeo, ono, tri dana u budijan, ne znam šta sam radio. A onda je drugi senior koji je bio na projektu shvatio situaciju i povukao me sa strane i bio u zonu ok, ajde da krenemo od tih stvari. Sad malo sam skrenuo teme, ali... Ne, ne, ali to je, to je mislim to. Mora da ima svijest taj čovjek koji to... Tako je, to je taj moment kao evo ti snađi se. Cool je, ali do neke mere. Ali prosto ako je nešto ono kao previše above you ono, u tom trenutku, mislim prosto jedini put je da se goriš i to je to. Da, možeš ti to. Buđe traume. Razgovarat ćemo posle, kolega. Psiholog može. Da, ali jeste, ali to stvarno u tim, konkretno kolega iz HR-a ja znam koliko on znači mom timu i tako to, ali to je stvarno sad pitanje šire kulture i podrške. Nekad si i ti kao senior, da ne bude sad ovdje priča kao unicorn, ono, kao što sam pričao, kao ti sad senior, ti si dužan da imaš ono kao širinu i da kidaš. Gde stvarno nekad si i ti overloadovan i ti ne stižeš i ti si pod pritiskom, tada dolazi podrška od da li je to HR, da li je drugi tim, da li bilo ko community manager, zašto da ne. Gde stvarno je onda taj moment kao je čekaj da imamo šta se dešava u timu i tako dalje. Ali to je, mislim, opet ako je dobra kultura i ako, je trans, ono, ako su svi spremni stvarno za, za pravi feedback. I da budiš dovoljno otvoren da ne upireš prstom u nekoga, već da kažeš ovo je sad nešto što je na našem tanjiru zajedničkom, pa hajde da prodiskutujemo ovo. I onda ako su juniori možeš doći do toga, hajde da googlamo jer ne znamo. Ili ako su seniori pa barataju sa iskustvom i tehnologijama, onda mogu da pričaju o tome na nekom višem nivou. Nekako sve se vraća na to, čak i ove prvi asesmente što radimo i tako dalje, da se baš izgradi poverenje i da se ljudi upoznaju međusobno nekako. Verovatno često nema tih mogućnosti baš zbog brzine, uletanja, smena na projektu ili tako dalje, ali na kraju dana moraš da se izvučeš, jeli? I da budeš dovoljno introspektivan, da kažeš ok, možda ovo što znam nije, nije ok, ja sam u svojoj komfort zoni, ali možda bi trebalo da izađem iz toga da bi nam svima bilo lepše, ali da bi došao do toga opet imaš to poverenje i taj cijeli timski moment koji mora da se izgradi među vama kao timu. Jer ti možeš doći nekome iz najmanje namere da kažeš ja mislim da ovo treba promijeniti i ako nije dobra komunikacija i hemija između vas, on može se ostati ugrožen zato što je možda on radio na tome ili on bio tu pre tebe pa je postavio to lupam, ali nekako jebi ga ja. Nekako mogu samo ne tehnički da pravim paralelu pa gledam kroz timove koje sam ja prolazila i frustracije, ups and downs koje smo imali. Nekako na kraju dana sve se svodi na to koliko si spreman da izađeš iz svog ega i koliko si spreman da komuniciraš. Sad i opet je pitanje... Jeste point zbog toga i stoji kultura, zbog toga je ubacio te ključe spekulant. Jer korporativna kultura je to što ti daje upravo svu tu slobodu. To što mi imamo ovde, da otvoreno pričamo, da jedni sa drugima to razmenjujemo i da challenge-ujemo jedni druge, je upravo taj zajednički sistem vrednosti i ponašanja koji ti daje takvu otvornost i priliku pre svega. U drugim kompanijima, evo ja kao HR, gdje sam bio, izvini, to je ključna stvar, jer ukoliko ja kao... Sad se mi klešemo. Jeste ključni deo procesa, taj why. Znači, ja kao junior, ako smem da postavim senior, a da on mene pogleda popreko,
i da čuti brevani, ti si mali od palube ovdje i kodiraj to što sam ti rekao. To je korporativna kultura i zato je kultura teo feedbacka koji se zove na višem nivou mnogo važnija od samog procesa kao tako. Da, jeste, ali zato sam... Jeste, znaš šta, izvini da te prekinem, ja sam to ono kao zovem ono sindrom zaraćenih strana. Znaš, imamo ovaj moment biznis i developeri i taj vertikalni senior junior. Dok smo u tom modu, u fazonu si kao, znaš, zaraćene strane, svi su kruti. I to su ovi momenti gdje što smo ih sad dotakli kao nikad biznis ništa neće usavati, sve dok smo u tom modu kao zaraćenih strana. A kad promenimo, shiftujemo perspektivu i gdje si u fazonu čeka, ajde, ok, da vidimo šta može se uradi. Isto na tom vertikalnom nivou, znači kad nije senior, junior, junior ne doživljava senior kao boga i ovaj kao potrčka ovog dole, nego stvarno kad je ono kao, kad nema tog sindroma, što kažem, zaraćenih strana, potpuno drugačija slika. Mislim, svima nam se desilo, ako znate, dobar je primjer, ono kao nekad kada, na primjer, nezdovoljno si u kompaniji, već si odlučio da ideš i onda si u fazonu do tad na feedback sastancima ili to si bio u fazonu, pa je, nema, šta ima priča, a tad ti se otvori dizna, ono. I u stvari shvatiš kao posle dođeš kući i malo te ne dođeš do ono kao, vrat, sad mi se i ne ide, kao nešto se promenilo. Promenilo se upravo to, zašto si krenuo da pričaš šta ti smeta, a onaj drugi je skontao ti to smeta i on se promenio ili se promenio proces, ali to je taj moment kad to kasni. A ovaj... Pa da. A ako se to desi na vreme, onda je... Zato što cool je to, jeste, ali mi smo sad na tom mjestu. Ali, na primjer, nama da dođemo do tog mjesta i mi smo prošli kroz svoje ups and downs i bile su drugačiji setupi u biznisu i tako dalje. Baš zato sam pitala za onu situaciju šta ako nemaš mogućnost izbora, šta je onda ovaj stvar. Možda nisam formulisala jer sam ja svoje misli sakupljala dok sam s tobom pričala, ali baš je poenta, pa jeste, ali baš je poenta negdje u tome kao, ok, mi smo sad tu i kultura je takva, imamo dovoljan nivo seniora i već gradi HR neku svoju priču, pa možemo da pričamo o tome, ali znam, pre dvije godine nije možda bilo tako, ali opet pričamo o tome. Ali to je bio odraz te kulture, tog biznisa i tog biznisa koji u tom trenutku. Da, ali ja hoću da kažem da jako često se ljudi nalaze u takvim situacijama, da sistemi nisu takvi. A izvini, ali što si rekla, nemaš izbor, u kom smislu, koji izbor nemaš? Mnoge izbore, ti si sad, na primjer, jedini si senior, od tebe se očekuje mnogo, ne znam, vučeš šta god ili nemaš izbora zato što su ti na projektu tri mediora, jedan prodat kao senior ili ne znam nija šta i sad kao on mučer treba da donese neku odlugu, a niko ne zna tu, mislim, možda bude pritisak od biznisa da deliveruješ nešto za tri dana, lupam sad, da. Različiti su pritisci pod kojim moraš da radiš, yes. Ali negdje onda ono što pričam jeste stvar toga da ti opet moraš da imaš svijest koliko tu komponenta ima i da onda kažeš ok, imam jedan step back i kao šta se ovdje zapravo dešava, jel? Mislim nekako, to mi je na kraju to, jer koju tehnologiju, šta ćeš izabrati, nekde baš moraš da imaš svijest po situaciju u kojoj se nalaziš i ok, jedna komponenta je biznis, jedna komponenta je moj tim i jedna komponenta je realnost u kome ja moram nešto da deliverujem. Šta su moje mogućnosti kad žongliram sa svim tim? Znaš, nekad neću moći da promenim cijelu tehnologiju jer ne mogu, brate, nije takva situacija, nemam s kim to da uradim i... Neću, šta tad se onda znađite, zagrlite se zajedno i plačete. Rasplačete se. I svih svojih šest igrača. Ne, pa dobro, mislim, to su sve validni, ja sam pokušavao da adresiram razne stvari, to su meni šta je jako značilo, taj shift što sam rekao kad je nešto se svuče sa te full blown priče gdje ja sad treba nešto ovoliko da radim, kad se svede na inkrementalnu priču, onda ima prostora za to. Znači ti ako si medijor, treba doneseš važnu odluku, jako je važno, mislim, hvala Bogu, mi smo svi pametni perfekcionisti i onda imamo baš to kao kako sad ja da donesem odluku. Tu dolazi ova priča o trade-offovima. Znači, nikad nećeš doneti idealnu odluku. Ali jako važno, ako se skontaš da imaš taj buffer, doneću odluku najbolje u tom trenutku, pitajući stalno why, šta mi je stalno u tom trenutku važno. Ako sam medijer, ja možda neću vidjeti, kao što ste rekli, neke stvari koje vidi senior, doneću u tom trenutku odluku, ali ću znati da postoji, da je proces iterativan i da ću onda opet moći da se vratim i ako sam donao lošu odluku, što svako od nas donosi loše odluke, ali i dalje se svi plašimo, da znamo da je znači proces iterativan i da uvijek ima mjesta da se popravi. Tako je.
dosta smo se ovo ispričali, mnogo mi je drago. Moram da kažem da sam ponosan na ovakvu publiku. Hvala vam svima. Da li ima još možda neko nešto da doda? Pre nego što se bacimo na pivo i pitu. Od kada je Džigi sve ovde, nema više pite. Dobro ljudi, hvala vam. Hvala vam puno i tu smo, uživajte u hrani i piću.